pomozite rad našeg radija preko PayPal naloga koji ćete naći na našem sajtu www.snaganaroda.net. Radio Snaga Naroda. Skype adresa snaga.naroda2 361 5361. Pozivni za Beograd 011. Radio Snaga Naroda. Skype adresa snaga.naroda2 361 5361. Pozivni za Beograd 011. Dobar dan, slušate emisiju Dnev Srbije. Ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Od tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Pušte neku muziku, neko nam upada u program. Gde baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Nego ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Dobar dan, poštovani slušalci, slušate novo izdanje emisije Gnev Srbije, prvo u ovoj sedmici. Ja sam Milan Milenković, sa vama sam danas do 15 času uz moju tonsku snimateljku Nikolinu D. Spot. Moj vaš današnji gost, Dragan Radović, moj drugar, ekonomista i što je najvažnije, čovjek koji se bavi onako vrlo pipljivim stvarima. Samo ga hvalim zbog toga i privatno, pošto je Srbija puna apstraktnih popravljača sveta, svi znaju kako treba voditi sve, samo treba postaviti, svi hoće postave model, a niko u suštini se nije zainteresuo kako taj model izgleda zaista. Dragane, dobro mi došao. Bolje te našao. Za početak, pošto smo pričali ti i ja ranije o ovoj prevozničkoj mafiji, ili kako ti to zoveš, koliko košta 110 autobusa da se unajmi? Vidim da je SNS 110 autobusa parkirao u Sremskoj Mitrovici. Koliko košta stvarno autobus? Ja koliko 300 evra, znam, 300 evra, da, auto dan. Tako to je 33.000 evra. Da. I plus ide procenat na kilometražu, na pređenu kilometražu. Sad ne znam tačno te odnose, odavno nisam... No, neko dođe iz... Da. I sve u svemu to je koliko? 110 puta 300, 33.000, jel tako? Da. Plus 5.000 ljudi unutra svakom po crvena, to je 5 miliona. Da. Plus 5.000 sendviča... Za jedan dan, to je ipak samo jedan dan, jel tako? Plus 5.000 sendviča, ako ne 5.000 sokića, to je neko, boga mi, dobro i pazario. Tačno. I u celoj toj priči treba dodati binu, ozvučenje, video bim, ono 300 čuda, znači skupi su ti bitni. Tačno je to. I šta je još tu zanimljivo? To sve ide keš na ruke, tako? E sad zamisli da onaj ko ima keš u ruci, da li on lud da potroši sam keš na autobuse i... Ili je pola pije, pola šarcu. pola šarcu daje, al tako. Znači, ko ima toliki keš, pa ne pa da mu na pamet da da mu neki. Ti troškovi verovatno stižu u maloj Sremskoj Mitrovici, verovatno se približavaju cifri od 100.000 evra za jedan takav miting. Sigurno. A koliko će takvih mitinga biti? Pa svaki dan negde. Da. Svaki dan, pa zatim plakate. Plakate pouzdano znam da se štampaju sve keš na ruke. Ima mnogo tih pouzdanih priča, između ostalih iz prošle predizborne kampanje mi priča jedan klijent koji je bio aktivist u jednoj stranci, pa kaže, odem, samo pozovem direktora jednog u jednom našem najvećem javnom preduzeću, on kaže, koliko ti treba, treba mi 7.000 dinara, za to dođe, dobijem 7.000 dinara keš na ruke. Eto kakve su to priče. To tako, znaš, ja sam nešto razmišljao, ljudi kad vide, kad neko raspiše izbore, svi kažu, upa, izbori koštaju oko 30 miliona evra, procedura izborna, jel? I svi kažu, pa skupo je, znaš. U stvari, ta cifra je smešna u odnosu na ono što će partije potrošiti tokom
predizborne kampanje. Pa 50 ideja, otprilike. E, i u celoj toj priči, što je zanimljivo, sve te pare koje se vrte tokom izborne kampanje, opet su nekako narodne, jer niko od njih nije prodao očevinu da bi vodio politiku, nego opet se negde mulja. Od naroda se opet svakako uzima na ovaj ili onaj način, ali znači, nema sad tu 100 načina, znaš. Pa evo, i danas kad sam dolazio, recimo, radi se asfalt. Skida se sloj asfalta i onda svima je poznato da su nekako ti radovi najčešće u predizbornoj kampanji. Prvo, stvara se utisak da se nešto radi. U stvari, koga briga da li se nešto radi ili ne radi? Da, da, da. Nije bitan utisak, bitno je da se te usluge plaćaju višestruko više, da se taj novac onda prosleđuje peračkim firmama i da se taj novac uzima u kešu, u stvari. Vladajuće stranke nikada ne rade da bi to narod video. Briga njih za narod, je li tako? Nego isključivo da bi se taj novac opravo došao živi keš, jer ipak su troškovi ogromni. Evo sad, ja ipak nisam političar, ali ono što sam primetio, da stranke, ona koja želi da pobedi, mora u svakom gradu, bukvalno u svakoj biračkoj jedinici, da otvori svoju kancelariju. Te kancelarije idu keš na ruke. Znači, evo, znam tačno, još u septembru, jer bilo je govora da će predizborna kampanja krenuti u decembru, odnosno će prvi izbori biti u decembru. Još u septembru je lokal iznajmljen, on je zvrjao prazan. Sad nisam pogledao, čini mi se da sad više nije prazan, jer sad je uveliko. Znači, on je na neviđeno plaćen 3 meseca unapred, ako bude trebalo, bit će još 3. Znači, keš na ruki. Smo imali onda jednu komunističku partiju, ja se sećam, da su stariji ljudi, pošto sam ja odrastao u tom nekom, da kažem, antikomunističkom okruženju, znaš, starci neki s kojima sam živeo tu, i oni su govorili kako je skupa ta partija. U stvari, ta partija je bila skupa, nema šta se kaže. Ali sad to što imao SKU, dakle, imao je kancelariju u svakoj opštini, imao je, sad to ima 20 partija, ima to isto. Da. Znaš, nema tu sad neke priče, svako mora da ima opštinski odbor, mesne odbore, znači, to košta. A drugo, kad stranke na kraju prikažu koliko su potrošile para u kampanji, oni prikažu možda 10% svih troškova, što znači da sigurno cirkuliše keš. Boga nema da keš ne cirkuliše u tim igrama, jer kad pogledam, ono su smešni troškovi, ne znam, potrošili 100.000 evra. I nisu ništa, poneki, je tako? Poneki nisu ništa. Da, da. Znači, da. Nema računa, nema ničega, nego sve ono na namigivanje, daj, brate, malo. Kaže Bojan, ne koštaju ništa autobusi jer SNS deli licence za prevoz na lokalu. Kod nas je barem tako, ovaj što je na vlasti u Makedoniji podeli licence privatnicima za prevoz, a uzvrat oni voze mitingaš. I to je moguće. Ne menja mnogo siku. Ja sam htio, sad kad si već pomenuo na startu autobuski prevoz, da. Kasnije sam već morao da ponovo uključim taj prevoz. Zašto? Ja i ti u tvojim emisijama stalno pričam o sivoj ekonomiji. Znači, ako iko istraživao tu sivu ekonomiju na pravi način, dubinski, znači, da ne kažem, ja sam jedini koji je to radio. I moj nedvosmisleni zaključak, u suštini, pa siva ekonomija, ona ne postoji. Ovo je političko-birokratska kriminalna ekonomija. Ja ću se svojski truditi da ovaj izraz ubacim u teoriju. Znači, političko-birokratska kriminalna ekonomija. Šta to znači? Znači, bez političara i kriminalizovanog dela birokratije, pa ne postoji siva ekonomija. Pa, mene svi napadaju, znaš i sam i u tvojim emisijama, jer otimamo hleba ovima koji se snalaze. Pa samo su oni u stvari posledica nekog lošeg stanja. A opet, i posledica tog lošeg stanja, opet zbog ovih prethodnih koji uništavaju sve živo. Tako, znači, i ne možemo ni njih da smatramo na pijaci ove koji se dovijaju da prežive, onda frizerki koje se snalaze tamo po stanovima. Čak sam i to obradio, i taj segment. Znači, trenutno u Srbiji je političko-birokratska kriminalna ekonomija 50%, znači polovina. Od toga, samo petina je ova možda, što smo do sada pričali, prava siva ekonomija, tak, gde se ljudi ono kako snalaze, narod razume tačno, pojam siva ekonomija. Kako je samo, znači, faktički svega u Srbiji je siva ekonomija samo 10%. 700.000 radnika imamo na crno. Od toga na pijacama
ima 70 do 80.000, ali nisu svi neprijavljeni. Otprilike polovina je prijavljena, a polovina je totalno na crno. Pa eto, i to je znači svega 5%, ako gledamo učešće rada u toj sivoj ekonomiji, gde su one, da kažeš, utaje, ne znam, 1,5 milijardi. Znači, to je zanemarljiv procenat. Dalje, ovo frizerke, automehaničari koji se nešto dovijaju, znači, oni ne prelaze 10%. Znači, mi smo po procentu sive ekonomije ispred svih zapadnih zemalja. Znači, ona je kod nas najniža, ali ova političko-birokratska kriminalna ekonomija 40%. I sad da dočaram, non stop pričamo o carinu koja protera 4 milijarde evra neocarinjeno robe. Znači, carinici, ipak, je li to ova sirotinja? Nije. Znači, to je ta političko-birokratska, slobodno možemo da kažemo, mafija. Dalje, ko drži 500 radnika na crno? Pa ne drži, znači to je opet ta politika i kriminalizovani deo birokratije su to dozvolili. Znači mi uopšte više ne bi smeli da koristimo termin. Znači da bismo nešto izmenili, mi, znači stvari i događaji moraju pravim imenom da se nazovu. Ako se mi tu nešto, da kažem, foliramo, pa možda, ili perfidan izraz, neformalna ekonomija je u Srbiji. Šta znači neformalna? Dobro su se setili. Da, da, pa to, jer neće, jer strašno je da neki uvaženi profesor kaže siva ekonomija, pa to je, šta znači siva ili crna, to je uličarski izraz, nego to je neformalna ekonomija. Pa onda naši umovi profesori, evo i sad je bila jedna diskusija, ne znam, profesor Mađar, pa jedan profesor, mislim, ovaj, Ćirjaković i treći, imam i tu materijal, on je pričao o uzrocima i svima je opet neoliberalna ekonomija, otvorenost ili zatvorenost tržišta i oni sad lome koplja, to su visoki umovi, oni o visokim temama, nebeskim temama razmišljaju. A o ovom kriminalu... To što je pola ekonomije, sivo, da, nema veze, da, to je sitnica. A o ovom kriminalu, znači, apsolutno niko ne priča. E sad moramo doslovce da kažemo, znači, političko-birokratska kriminalna ekonomija. A zašto je autobuski saobraćaj, odnosno uopšteno saobraćaj? Znači, on je pravi primer tog kriminala. Jer i pre 3 godine, ministar Antić, tada čuveno ono istraživanje, sve, znaš, pričali smo, kad smo dokazali da 50% legalnih radi nelegalno. Tu nismo uzeli ove koji se nešto dovijaju, uvek je povika na one silne kombije tamo od Pančevo, Beograd, tačno. I to treba da se spreči. Međutim, iako je ministar Antić tada znao, bio na čelu tog ministarstva, ništa nije uradio. Onda je otišao u energetiku, na njegovo mesto došla Zorana, apsolutno ništa nije uradila i veliki sastanak prošlog leta gde je premijer Aleksandar Vučić vodio sednicu, znači i Dačić, i ministar policije, i Zorana, svi, čak sindikati su bili prisutni tu, i predsednik autosaobraćaja, i kad je izneo podatke, znači, nisu više 80 miliona utaje od pre 3 godine, sada su 100 miliona i svi su prihvatili i Aleksandar Vučić pitao je li to tačno i od tog momenta Zorana je najavila silnu borbu, apsolutno ništa nisu uradili. I ko je sad kriv? Da li ovi dole, ti neki sitni autobuski prevoznici pojedinačno ili ta? A da ne kažem da su se tako uvezali vlasnici firmi sa ministarstvom, onda saobraćajna inspekcija, jedna od najkorumpiranijih, a njih nigde ne pominju, uvek blatimo poreznike, oni su prvi. O tržišni nema šta da pričamo jer ne postoje veće, što bi rekli, jajare, ali tako? Ali ovi nisu jajare, ovamo pljušte, ko što je jedan vlasnik autobuskog prevoza rekao, kad smo mi tad, da kažem, napadali ministarstvo saobraćaja, rekao, daj, nemojte ljudi, lakše mi da dam 8.000 evra da platim inspektoru i da me ne dira godinu dana. Znači, 8.000 evra jedan, a ima 500 firmi. Nisu baš svih 500 toliko jaki. Ili ono kad autobus izlazi van granice, pa skuplje onu siću 3 evra, 5 evra, pa jedan pedantno, vlasnik jedne autobuske firme, pedantno sračun da je u 2014. godini 131.000 evra skupio, evro 3, 5 evra, i negde na carini je nekome predao. Pa kaže, a takvih ima bar 30 firmi, pa to je 500.000 evra. To je 6,5 miliona. I to samo to. To je 6,5 miliona. Pa, ako je dao po 100, pardon. Tačno. Ogromne pare. Da. Tačno, on je sračunao 131.000, da. I pa to... 30 puta 134 miliona. Da. Znači, pedantno je on to sračunao. Znači, to je neviđeni političko-birokratski
kriminal, kriminalna ekonomija. I znači više nemamo, stvarno nemamo potrebe. E sad, ajde da uporedim opet sa Zapadom. Kaže, na Zapadu je siva ekonomija 12-15%. I sad vrlo je nelogično da kažemo Nemačka. Nemačka sa prostitucijom, trgovinom droge i belim robljem je kao 19%. To je prosto nemoguće. E sad, kad kažemo 12-15%, neka bude da je obična 12 u Nemačkoj. Ja sam se uvijek pitao, ma kako moguće u Nemačkoj jedna uređena država, ili Švajcarska recimo, ili Austrija? I onda sam u stvari ukapirao. Pa to je njima perfidan način, kako, na lep način da dođu do nove radne snage. Kako? Pa pustite da radiš, 3 meseca radiš na crno, je li tako? Pa izađeš, pa se vratiš. I ako se onaj vlasnik koji te primio, ako se bori za tebe, znači da si dobar. Ako si loš, neće da ti produži, šutne te, nećeš ponovo moći da nađeš. Znači, oni su, znači, tamo ne bi bila ni ta 12% siva ekonomija, nego su jednostavno našli lep kulturan način da dođu do vrednog radnika i zato su dozvolili, to je kao neki probni rad. Ja sam nešto razmišljao, postoji svuda u svetu onaj del troter i rodni, znaš, ono mučke, svuda postoji u svetu neko ko prodaje sa haubajem. Ali ne vidim da su se neke ekonomije srušile zbog toga, jer to je mali procenat. To, znaš, ali ovo ovde sprega i tekakva. Kaže, samo da pročitam, Branko piše, kaže, nije bilo 110 autobusa, dobro bi bilo da ako neko iz Mitrovice i okoline može kaže koliko je zaista autobusa video, može se napraviti organizacija da se slikaju autobusi, kada bude neki drugi miting, da se vidi koliko autobusa, koje su tablice, onda postaviti na internet, ako nećemo se lažemo, a treba biti iskren pre svega prema sebi. Nisam ja to brojao, da ti kažem pošteno, na slikama sam vidio 10, 12, 15 autobusa i to je to. I meni je cifra delovala preterano, jer šta će 5.500 ljudi dovezeš u Mitrovicu, pa sumnjivo je u svakom slučaju. Stanislav kaže, zašto ga nazivate premijer, on je predsjednik vlade, ta dva naziva nemaju veze. Tačno. Jedan s drugim. Tačno, ja redko koristim. Grešno se sad upotrebio. To smo se učili. Mila ti piše, Čačka, tvoja koleginica. Da, inače, da, javlja se često. Dobar ti dan, Milan iz grada na Moravi, koja je opet napravila probleme ljudima na vlasti. Ali valjda Velja nabavio ono što ima ruku, pa će ljudima svanuti kada oni dođu sa tom rukom i sve reše. Srećan ti rad, pozdrav iz Čačka, pozdrav Milka. Jeli, Dragane, vidiš, opet poplave počinju. Opet poplave, pa baš pre nego što sam krenuo, jedna gospođa iz Obrenovca pročitala je da gostujem kod tebe, pa kaže, ne znam da mogu da slušam, jer evo, Sava opet nadolazi, pa se ja napisao čisto da psihološki pomoć, pa kažem, nema bojazni od Save, nikad nije nikad bilo, nije Sava ali, pojela. Pa kaže, nije baš tako, 83. te kako je tamo negde nešto Sava uradila, ovo će strašno biti tamo, da se sad to desi. Ja sam živio tamo, Obrenovac je u vrlo lošoj poziciji, inače na lošem mestu, i poplave... Tamo ne mora da bude poplava, podzemne vode dolaze od nekog stalno. Crpne stanice postoje oko Obrenovca, to je džumbus, ali to nije izgovor. Da. Pa šta se znači, svake 2 godine treba da imamo poplave? Pa, ili Novi Beograd bio močvaran, tako? Jeste, isušio ga. A danas nije, tako? Može se isuši ako se hoće, da. Da. Međutim, to su veliki radovi, ne možemo stignemo od svih ovih velikih radova, od koridora, od 300 čuda, ko će stići sve to da... da, to je tako. Šta sam teo da kažem, Dragane, gledajući ovo, kaže, zašto nam je ekonomska snaga najgora u regionu? Mi tačno, to nikako, evo ga tekst. Ali mi to ne priznajemo. Mi kažemo da smo lider u regionu. Pa nije tačno. Nin je uradio analizu i kaže, Srbija po ekonomskoj snazi najgora u regionu. Znači, BDP, plata, kupovna moć i najsporiji rast. Kupovna moć najsporiji je, dobro. Da. Rast, inflacija najviše. A rast odličan, jer ga mi računamo kao međugodišnji rast. A to se više ne zna. Ali, Milane, kome da verujemo? Jel' tako? Kad, da. Znači, svaki podatak koji se iznese na RTS-u, koje je postalo glasilo samo jedne stranke, jel' tako, ili možda jedne koalicije, da. Pa kom mi tamo da verujem kad RTS ne dozvoljava ovi veliki novinari, Olivera Kovačević i svi drugi, Olivera Jovićević, pa oni nikom drugom ne dozvoljavaju, pa kad ste veliki novinari, ima mnogo ljudi koji prate, pa pozovite još po nekog, osim ove... Nisu oni... No, jer oni su društveno-politički radnici. Baš tako, da. Baš tako, baš tako. I što se mene tiče, nekad je Vuk Drašković govorio, je li tako, TV Bastilja. Lično mislim da ovaj RTS danas sutra treba da se ugasi ili da se proda. Pa jer ovako, on je, šta, neko stranačko, odnosno pljačkanje u vezi sa nekom, sa vodećom strankom, je li tako? Znači,
pričaš ono što vlast hoće da čuje, pa ti ne možeš, što bi mi svi to plaćali? A neka kadeš... plaća vlast, ali on je opet uzelo od nas, pa su isto vlast. Ne treba, znači na kraju krajeva, je li tako, tržište? A ovi svi dobri novinari, pa kako ste vi svi eksperti, svi jaki novinari, niko se nije pobunio u RTS-u. I ako, šta misli, sutra dođe neka druga vlast i kaže stop, gasimo RTS, oni će svi da zakukaju. Pa gde ste bili, to ona priča, nisam priskočio kad je tebi bio problem, pa kad je meni, onda nije imao ko meni da priskoči. E, tako je, i RTS. Kaže Gordan, kaže ja živim u Mitrovici, bilo je sigurno preko 50 autobusa, deo parkiran pored Save, a drugi deo pored sportske hale. Ivan kaže, poplave odgovaraju sadašnjoj vlasti, ponovo će da iskoriste poplave da opravdaju eventualni manjak u kasi. Oni su briljantno 2014. godine odradili tu priču, evo, da ne bi Obrenovca, mi bi sad stigli Ameriku po ovome onome, a onda 2015. smo naglo narasli posle poplavne godine za koliko? 0,5%, koliko je bio rast. Da, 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 da. Znači, u odnosu na poplavnu godinu, u odnosu na godinu gde si imao enormne troškove za to, i sad odjedan put ti si porasto, ko raste nam BNP i ovo BND, i to je opet vrlo diskutabilno. Vrlo je diskutabilno. Ja sam gledao podatke EPS-a i proizvodnju. Znači, tri godine, jedna pre poplavne i ova posle poplavne, 2015. Pa sve tri godine imaju skoro istu proizvodnju, u promilima se razlikuje, tako da poplava je... Ali šta kažu, ajde reci, znači, najgori smo u regionu, to zbog slušalaca, ja sam čitao to, ali zbog slušalaca, dakle, imamo... Sve najgore u regionu, a lideri smo u regionu. Pa sad ako možete i to da mi objasniš. Pa nismo mi, mi smo lideri po lošem, je li tako? Pa očigledno. Jer naš region, kad mi moramo se poredimo sa Albanijom, sa Kosovom, je li tako? Da, da. Znači i Makedonija tu, i Bosna. Ajde da kažemo, Hrvatska uvijek bila, uslovno rečeno, jača od nas, je li tako? Ali ostalo, da, da, da. Sa kim? Pa mi u stvari više, mi smo sad postali neuporedivi. To je kao onaj čuveni fazon. Na prvom spratu su oboleli od, ne znam, ovoga, na drugom od onoga, na trećem mujo. Sad smo mi treći sprat. Nema više sa čime da se poredimo, nema ko sa nama da se poredi, jer su svi parametri katastrofalni. I potrošačka korpa, ona čuvena, raste. Plate padaju. Kad sam čuo Vulina u Mitrovici, šta je izjavio? Ovaj čovek nije dozvolio da se penzionerima skidaju plate, jer rekao je, onima sa najmanjim primanjima nećemo da skinemo plate, pa to je katastrofa. Izgovor da ovima koji imaju 15.000 nisi hteo, i to treba te slavimo zato što nisi hteo da skineš platu. Da. I ovo je dobro, ova analiza, što je NIN objavio, znači NIN je ipak jedan... relevantan, kao, mada više i nije, ali ne bi smeo to da napiše da nije još gore. Evo, Ćulibrk, on je glavni urednik NIN-a, da, tako, znam. I pre mesec dana na RTS-u gosti su bili, pošto je bilo oko naših javnih preduzeća, pa Obradović, bivši generalni EPS-a, tako, bio je Bajatović iz Srbijagasa i bio je Ćulibrk, između njih je sedeo. Ćulibrk je imao moj tekst, lično sam mu dostavio o krađama struje u EPS-u, e-mailom mi je odgovorio, ja sam znao da se krade, ali da se toliko krade, ja nisam znao. I u toj emisiji kod Olivere Kovačević, Obradović je ispričao kako nije tačno, EPS je prošle godine bio pozitivan. Nijednog trenutka ni Obradović nije pomenuo ove krađe struje koje su već, koje uništavaju kompletan sistem, koje struja koja bi se izvezla, prešla bi milijardu evra vrednosti, po našim cenama je skoro 300 miliona evra ukradene struje. Znači taj Ćulibr sve to znaju, umjesto ga pita, pa kako, bravo, ti si pozitivan, pa kad bi sprečio struje bio bi pozitivan, 500 miliona evra bi bio u plusu, a mi to pišemo... Tri pune godine obrazlažemo, dokazujemo da EPS mora najmanje 500 do 600 miliona evra da ima dobit u jednoj godini. E sada kad smo prešli već na EPS, i Fiskalni savjet je prošle nedelje. Da. Fiskalni savjet je isto napao vladu, predsednika vlade, pa je izneo neke podatke, odnosno šta kaže... Kaže, fiskalna konsolidacija i reforme javnog sektora zaustavljaju se pre vremena, dok glavni ciljevi još uvek nisu ostvareni. Fiskalni savet
on u stvari pohvaljuje ovu uštedu na penzijama, platama, jer smatra da je to jedino dugoročan način koji garantuje neki spas budžeta, odnosno smanjenje deficita. Međutim, Fiskalni savjet pravi veliku grešku. On kaže da su javna preduzeća i dalje najveći činioci propasti, odnosno teškog stanja u budžetu. Međutim, Fiskalni savjet kaže, tu je Železnica, EPS, Srbija Gas. Fiskalni savjet ne sme EPS da ubacuje u ove velike gubitaše. Po meni je ovo opet jedna perfidna igra, da se non stop servira kako EPS loše radi, kako je gubitaš, evo non stop pozajmljuje i Fiskalni savjet konstatuje da strukturne reforme u EPS-u nisu dobre. Ma koje strukturne reforme? To je opet jedna neistina. Ma kakve strukturne reforme, sprečite krađu struje koja odlači skoro 20% proizvodnje, opet nalaze velika sveska rešenja. Ne, oni traže eufemizme, traže umesto krađa, oni kažu strukturna rešenja. Znaš, to je ono što ti malo čas reče, nije siva ekonomija, nego kako beše, neformalna ekonomija. Da. Oni traže eufemizme, traže zamene za neprijatne izraze. Ali ovo, Milane, ovo je, znači, velika igra o kojoj mi opet pune 3 godine pišemo, govorimo da EPS uopšte nije gubitaš. Znači, i to nikad se ne kaže prvo EPS, pa Železnice, pa Srbija Gas, nego Železnice, EPS, Srbija Gas. Da se stavi, da se provuče jednom, pa još jednom, pa još jednom, i EPS ima, ne znam, 1.000.000.000 evra već kredita, prošle godine nekih 200.000.000 evra, opet za strukturne reforme, pa opet 200, do duše. Ne mogu da kažem, Fiskalni savjet, on, evo, navodi, kaže, preveliki troškovi zaposlenih, znači viška, pa to znamo i mi, bar trećina ima viška radnika, visoke plate, čak i ovo povećanje, Fiskalni savjet navodi ovo povećanje cene struje, što je bilo ne onaj deo akcize, nego ovaj deo što ide EPS-u, od tih 4,5%, u stvari oni kažu da njima pripada 3%, kažu da je to sve otišlo na plate, pod nas to i ne čudi, ali tako? Naravno. Pa šta, neću, briga njih, šta? Bog je prvo sebi skrojio, bravo. Tačno. Dalje, šta su još za velikog ovog direktora? Evo, Obradović je smenjen. I koji je razlog? Znači, Obradović je za 4 godine napravio blagu katastrofu u EPS-u. Po meni je on i doveden da bi napravio blagu katastrofu. Međutim, i on je sad smenjen zbog 2 Audija koje je kupio, pa to je... To je priča za malo decu, kao što je Bata Gašić smenjen zbog ovoga, to su priče za malo decu. I mala deca će se smijati tom obrazloženju. Znači, njih ne zanima što je on upropastio. Znači, šta je na tenderima radio, izmišljene tendere da nekim tamo savjetnicima silne milione evra. Zatim, da ne pričam ono sitno, što su ga prozivali za put u Milano, gde je jedan hotelski račun je smejurio u odnosu na ovo. A niko ne pominje šta se dešava na ovim novim kopovima koja se otvaraju tamo Radljevo, Kolubara. Pitanje je da li još 2-3 godine, da će uopšte postojati kop Kolubara, izgleda da rezerve da se iscrpljuju, a Radljevo kop, to je sa desne strane magistrale, ne znam, onaj Kalenić, pa tamo Radljevo i još neka sela, on je treba košta oko 300-400 miliona evra. Ja dobijam neke informacije, ne mogu da kažem da su 100% tačne, ali da će to premašiti 1.000.000.000. A o tome niko ništa ne priča. Pa kom ide toliki novac, je li tako? Da je razlika. Absolutno. Dragane, da li bi imao nešto protiv da samo nekoliko minuta uključimo jednog novinara sa Kosova? Znaš da su bile zadušnice i da su Srbi, da, u Đakovici, kako da ne, kako i drugim da mestima išli na groblja. Radi se o Živojinu Rakočeviću, siguran sam da si ga primetio do sada, da, znaš ko je. Da. Pa ako ga dobijemo sad ćemo probati da porazgovaramo malo sa njim oko toga, jer jeste interesantna stvar, Šiptari su im opet priredili happening tamo, ne bi oni bili, to znaš ono suživo od Srbi, da. Duvali u tikvu tačiju da bi se ovo desilo i takve stvari, tako da je to bruka jedna, znači malo pošto smo Tačija pomogli da postane predsednik Kosova, sad sve iz početka, ajde, tako valjda nam i treba, nema druge priče, mislim, definitivno smo, izgleda da u ovom trenutku ne možemo da uspostavimo vezu, jel? Čekaj da vidimo šta se dešava tamo, tonski snimatelj mi istovremeno daje kontradiktorne signale, ono, klima glavom i odmahuje glavom, tako da
Ne mogu bude siguran o čemu se radi. Sad ćemo vidjeti. Nije dobar broj, ili šta? Ajoj, ajde sad ćemo vidjeti da neki drugi broj ovaj tu ubacimo. Ovo što pričaš, za milijardu evra bi mogli da ovaj, dosta... Pokrenemo celu privredu. Ne, mogli bi za milijardu evra, ako hoćemo to baš, ako ne toliko stalo od uglja, za milijardu evra može se kupi veoma mnogo uglja. Mislim, znaš, oni, čega se plašim, da će ovi, dok traže ugalj, potrošiti više para nego što taj kop vredi kad se preračuna. Znaš, oni su majstori za to da voze auto koji troši 200 na sat, 200 litara, znaš. Veliki su majstori za to da sve što urade u stvari ima neverovatno visoku cenu i jednostavno nisu ovaj od pomoći, kako bi rekao. To što se tiče uglja, priča se da su to prljave tehnologije, al tako, za dobijanje struje i da će taj procenat korišćenja uglja morati da se smanji. To si verovatno čitao, tako? Da, da. Zatim, da neki stručnjaci kažu da je to perfidna prevara, pošto u našem energetskom, elektroenergetskom sistemu Nemci kolo vode. Kažu da je u stvari to prevara da se prestane sa korišćenjem uglja da bi se jednostavno sačuvalo kad oni budu vlasnici EPS-a. Jer sve govori da će danas sutra Nemci otkupiti naš EPS preko onih nekih akcija tamo na prevaru. Da, pričali smo o tome, za 2-3 milijarde EPS koji vredi 15-16 milijardi. Ako se to desi, onda smo mi smo već pričali, po meni je kruna svega, kruna propasti u Srbiji ako se EPS otuđi. A hoće? Pa, kako stvari stoje, hoće, jer opet ta politika, političari i birokratija ne sprečavaju ništa od ovoga, znači nisu iskreni. Ne, a ono stalno pričam, da u Srbiji važi neograničeno tumačenje mandata. Znači, ja sam dobio mandat na izborima, mogu sve da vas prodam. Znači, to ne firme, mogu vas da prodam ko ljude u robe. Da. Ja sam dobio mandat. Ovde se neograničeno tumači mandat, ovde su stvari neverovatne. Tako da, ovo je zezalica prodati EPS. Oni donose zakone po kojima ćemo mi postati depo rezervnih organa. Da, tačno. Preko donora postaćemo depo oduzete dece koja će se davati bezdetnim parovima na zapadu. Jednostavno, prodaće se ovde ljudska substanca. Ovo je Disneyland prodaje EPS-a i u odnosu na te stvari. Fiskalni savet? Jesu dobili vezu? Dobili smo vezu. Ajde, uključi se i ti. Evo, Dragane, čuo si kako izgledao pomen u Đakovici za muzičku pratnju. Zadušnice, hoće šiptari. Strašno. E, ako njih je dobra siva ekonomija, ako njih je 90%. Da. Oni su nas ušili. Nema, oni legalni i nemaju. Dobro, mora bude neki državni službenik radi za platu, jo, znaš, u tom smislu. Dobro, to što na uvozu robe, ali kod njih, pošto sam gostovao na RTK 2, srpski, na, to je bivši RTS, tako, gostovao sam, pa sam znao tačno te parametre, po čemu se siva ekonomija opet carina kao carina. I kod njih svi prihodi od PDV-a su carinski, malo te ne 85% carinski, a samo ostatak. I onda kažu zbog loših kadrova u poreskoj upravi. Ma nisu to loši kadrovi, nego isti problem kao i kod nas. Znači ova, što sam ja nazvao PBK, političko-birokratska kriminalna ekonomija, je svuda u regionu. U stvari shvatio sam zašto ona postoji, pa i o tome smo pričali. U stvari Zapad forsira političare da mogu da rade u okviru svoje zemlje šta god hoće, da peru novac i da ga iznose na Zapad. Znači sve mogu, ali radite ono što vam mi kažemo. Bićete zaštićeni u ostalom, ili tako i u Crnoj Gori, ovaj isto Milo Đukanović, zar nije, on je rekao u američkom parlamentu da je možda 6,5 milijardi izneo, tako? Ma radi šta hoćeš, mi te podržavamo. Znači ta PBK, u stvari ona postoji jer Zapad podržava domaće poljoprivrede. Ma radi šta hoćeš, ali pevaj našu pesmu, tako? Vesti, pauza, sa vama smo ponovno za 10 minuta. Snaga naroda. Subnev Srbije, moj i vaš današnji gost, Dragan Radović, moj drugar, ekonomista, ovog puta kasnije, jedno, koliko je to, 7 dana kasniš. Uvijek se oko prvog vidimo. Da, oko prvog, da. Tako da. Pa sad čekali smo izveštaj Fiskalnog saveta. E, dobro. Sada smo kod Fiskalnog saveta, tu si počeo priču, pa da nastavimo sada. Evo šta je još Fiskalni savet u ovom svom u svojoj oceni fiskalne strategije, šta je on još rekao? Znači, da vrlo nepovoljno mogu na ovu fiskalnu stabilizaciju da utiču, znači, javna preduzeća, da se ne upuštamo sad u druga javna preduzeća, ovo Železnice, Srbija, Gas. Međutim,
Fiskalni savjet kaže, može borba protiv sive ekonomije. Evo sad, potvrdu onom iz prethodnog sata što sam pričao. Znači, Fiskalni savjet kaže, bolja naplata može da bude 1% iz sive ekonomije. Ako kažem, oni prihvataju podatak da je 3 milijarde utaja. Da. Znači, pa jedan, šta znači 1%? U stvari, pardon, ovde mislim na 1% BDP-a. To je 300 miliona da budu kao legalni prihodi, a 1% u stvari više i ne znam na šta misle. U svakom slučaju, oni govore da jedno, ono 100 miliona evra može bolja naplata. Ja sam siguran da kad kažu 100 miliona, pa to isključivo mogu da mislim na onu sivu ekonomiju koja u stvari i ne šteti, koja je posledica ovog katastrofalnog stanja, opet iste te pijace, opet ove frizerke, opet ovi automehaničari, jer ako misle na jednu, na neku ozbiljnu sivu ekonomiju, pa koja si ti država kad ja kažem da su 4 milijarde evra utaje? Pa koja si, koja to država ne može da naplati više od, pa to je 2,5%, al' tako? Ma, neke, koliko znači, je smešno. Znači, računaš na bolju naplatu, još oni kažu čak za ovu fiskalnu konsolidaciju, kao sve mere su iscrpljene. Čak je, kaže, i ovo 1% da se naplati, da, BDP kao 1% da bude, da budu veći prihodi, kaže, čak su i tu sve iscrpili u 2015. Hoće kažu da je tu naplata, suzbijanje sive ekonomije bilo fantastično, jer su tu iscrpli, pa nemaju više, jedini način, kaže, dubinska reforma poreske administracije. Pazi, šta je ključ, znači, u EPS-u je opet neke reformske mere. Znači, svuda su neke reformske mere, nigde ne kaže stop bre, borba protiv kriminala, ovog žestokog državnog kriminala. To niko ne pominje. I sad kaže, zašto niko ne radi reformu poreske uprave kad postoji program od pre dve godine? Ja taj program nikad, sad sam prvi put pročitao da je neko napisao kakav bre program. Dovodiš, sad postoji tim od prošle godine za reformu poreske uprave, sve Dinkićevi kadrovi koji su radili sa Ivanom Simićem, koji su uništili, znači, najgora godina u poslednjih 10 godina u naplati poreskih prihoda, takozvana nulta tolerancija, pa to je takva smejurija, jer je nulta tolerancija nije bila prema nikome, jeste prema sitnim privrednicima, prema malim privrednicima, blokirani su, kad Rada Kostić je dala čuvenu izjavu, pa blokirali smo sve što možemo da blokiramo, mi nemamo od koga više da naplatimo, a Rada i Kostić... nije slagala. Sve one koje mogu, znači opet isto, znači i poreska uprava i rukovodstvo poreske uprave, znači sva moguća rukovodstva u Srbiji na svim nivoima su sastavni deo ove PBK, političko-birokratske kriminalne ekonomije. Znači, apsolutno niko ne želi da se suzbije ovaj kriminal. I procena sive ekonomije ili ove moje političko-birokratske, da. Kod nas raste, pa naravno da će da raste, jer sve više ima birokrata koji bi da se omaste, što bi rekli. Jeste. I sad, nije ni čudo što ovi svi parametri, o kojim god parametrima da pričamo, kao što je ovo Nino objavio, pa korupcija, ono što je sa 77. smo 72. to je nebitan je pomak, jer smo rekli onih 7 zemalja je ispalo. Znači, svi parametri su nam katastrofalni, pa logično da će, znači, još gore će biti sledeće godine. Znači, apsolutno, kod nas se sve laži serviraju, niko ne želi i, znači, Fiskalni savjet kaže reforma poreske uprave, a reformu radi sadašnja vlada i Kori Udovički je dobila ono čuveno zaduženje za borbu protiv sive ekonomije i NALED. Za NALED znamo da sve predlaže što ide protiv privrednika. Znači, dokazano. NALED je čak Ivanu Simiću i moram da kažem i Saši Raduloviću dodelili su titulu reformatora godine. Znači, Ivan Simić dobio titulu reformatora za godinu u kojoj je unakazio poreski sistem i pogurao je sivu ekonomiju bar za 10%. Zašto je Saša Radulović dobio, stvarno ne znam. Jer te godine tamo nešto predlagao i na kraju mesec dana kasnije napustio. Stvarno ne znam da je bilo šta uradio, ali NALED koga predloži? Taj reformatora. Znači, taj NALED predlaže za sad u borbi protiv sive ekonomije uvođenje fiskalnih online kasa. E sad, ajde što ja blaftim taj NALED, dokazujem. Ali zamisli, kad je sad u ovom nalazu Fiskalni savjet čak 10 strana
opisao koliko je pogrešan i loš predlog NALED-a za uvođenje fiskalnih online kasa. I ta prevara je spremljena, vlada je nažalost usvojila, i mislim da će ići, trebalo da ide u skupštinsku proceduru, ali zbog ovih izbora, sad je pitanje. Možda sad posle ovog napada, ja sam imao taj materijal još pre godinu dana kao član Unije poslodavaca sam dobio i kad sam pročitao taj predlog NALED-a, pa tu je osim da uvoznici zarade 500 miliona evra na uvozu kompjutera, kompletne opreme, jer neće niko moći da radi bez tih pametnih fiskalnih online kasa. Sad mi samo objasni jednu razliku pre nego što nastavimo. Ja sećam sam 2005. nešto radio bio u nekoj firmi, već tad je postojao neki GPS na kasama. Tačno. Kakva je razlika između toga i ovoga? Pa razlika je u prevari, jer tad su pare uzete da bi se prodale silne fiskalne, 200.000 fiskalnih kasa servisi, i GPRS. I pazi sad, glavni razlog. Znači, privrednici nisu slali preko GPRS-a podatke i taj sistem se pokazao loš. Pa čekaj, nisu privrednici krivi, nego kriva je poreska uprava koja podatke nije tražila, a ako je tražila, nije dobila, nije reagovala. Znači, poreska uprava Srbije, na kraju ja dokazam da i oni sistemski rade protiv svih privrednika, znači, poreska uprava je kriva što taj sistem nije zaživeo. Dalje, sistem, taj naš koji je bio, NALED kaže da fiskalne online kase imaju svemirske rezultate u Hrvatskoj. Međutim, uopšte nije tačno. Znači, fiskalni savjet ih i tu dementuje, pa daje tabelu za fiskalne online kase rezultate u 2012. 13. i 14. i kod nas te obične sa GPRS-om iz 2002. 3. i 4. Veća naplata je kod nas bila. Znači, ovi obmanjuju, a na kraju krajeva vođa tog projekta je čuvena Milica Bisić, najveći uništitelj srpskih privrednika. Nije, to znači neko treba proda software. 100%, neko treba. Da, i kako varuje, čak i ovde fiskalni savjet kaže, ma niste sve troškove prikazali, jer oni su rekli troškovi će biti šteta za privrednici, odnosno ne šteta, ne kažu šteta, privrednici će dati 200 miliona, ali korist za državu će biti 500, znači čista laž. Čak i o tome fiskalni savjet piše da oni, i čak fiskalni savjet traži debatu, da se to lepo, da o tome mnogi poznavaoci ovih stvari kažu svoje mišljenje, da iznesu svoje podatke, da, evo, poziv za stručnu debatu, međutim, neće. Ovaj predlog je potekao 2013. godine, prvi put, pa to baš Ivan Simička je došao i oni su toliko odmakli da su odmah raspisali tender za online fiskalizaciju i nabavku softvera od 50 miliona dinara tada, međutim, to je srušeno, jer odakle tebi pravo? Znači, Ivan Simić je došao da proda softvere i jedino činjenica da je 6.500 računara nabavljeno za poresku upravu, odnosno, možda nije baš 6.500, ali da je trebalo, tačno da su imali zastarelu opremu. Ali, pa neće oprema da ti pojača poresku disciplinu. Bila disciplina dalje, i pre kompjutera. Tačno. Na ovku znači, bila disciplina. I ova reforma, u suštini, ovde je velika prevara u reformi poreske uprave, jer tu samo treba neko da zaradi na uvođenju naših fiskalnih online kasa, kompletne opreme, i što je još bitnije, tu treba softver za koji NALED uopšte nije govorio, ko zna koliko će taj softver da košta. Sve u svemu, reforme... Dobro, ja te pitam, ajde, nisi ti od juče u ekonomiji i u knjigovodstvu, kako je moglo i pre kompjutera da se radi? Kako je moglo... Ja se sećam da smo nosili sa sobom blokove naručbenica, ono, da. Pa 300 čuda, sećam se vremena Digitrona, pre toga se ne sećam, da kažem, ali bili na čaršafe, one na olovku i ovo. Dobro sad, kako odjedan put, što više usavršavaš neki sistem, što mu više uvodiš, osavremenjuješ ga, on ima slabiju, znači definitivno nije u tome vic, ne može pomoću toga da se... Vic u državi, tako? Vic u državi. Isključio. Pa ja to dokazujem, znači... ako neko nije dobro čuo, ja iznosim novu teoriju političko-birokratska kriminalna ekonomija. Znači, to je srž ne naših problema, svih banana država. Oni kad bi koristili nasilne kompjutere i Pentagonove, opet bi krađa bila. Mislim, nema veze, nije krađa zbog kompjutera i zbog gluposti.
kad kažeš kompjuter, ima jedan način kako kompjuter vara. Excel, obična tabela Excel, svi znaju šta je Excel, pa kažeš, napišeš 2, pa u sledećoj onoj ćeliji još 2, pa dole kažeš jednako sum. Ali kako varaš? Kad ono kaže 2 plus 2, ti dodaš još plus 2 i onda izbaci rezultat 6, a to sakriješ u formuli. Tako da, u suštini, kompjuter je glup, ali radi samo ono što mu ti kažeš. Tako a ne što da, želiš. Da, apsolutno. Znači, svaki softver ima načina da prikaže ono što ti poželiš, kao što svaki grafikon prikaže ono što ti želiš. Meni je fascinantno. E, Branko piše, čekaj samo trenutak da dođem do poruke. E, kaže ovako. Analogno priča o izlasku na izbore u Nedićevoj Srbiji 42. godine, tako isto i sada ovde kreira haos, svesno se urušavaju svi sistemi koji mogu u jednom trenutku da postanu oslonci neke samostalne države. Menjaju se vlastička struktura i uništavaju se. Sve se to zna. Isti taj EPS finansira sportske klubove, ima preko 600 direktora, vozača i tako dalje, i to svi znaju, to nije tajna, ali jednostavno gospodari naše sudbine taj haos puštaju da bi se sistem koji je sačuvao ovaj narod i zemlju 90. godina uništio potpuno. Tačno. Taj EPS proizvodi gubitke, a u suštini je rastu. Ne, znači čista laž. Znači, još jedan EPS, nedvosmislen. Ovo što finansira sportske klube, tačno, ali to je samo bacanje prašine u oči sa glavnog težišta. Znači, petina struje se ukrade. Ja sam siguran da tu petinu ne krade ipak građani, privrednici, nego da se pronađe kanal da se ta struja izveze. Jer splet okolnosti, odnosno nije splet okolnosti, da on ide tamo, to je istok Srbije, ka bugarskoj granici, pa čak i tu gde je Đerdap, nekako u tom delu najviše nestaje struje. Pa kako je moguće tu da najviše nestaje struje, tako? Znači, ne mogu, ja nemam dokaza, ali osnovano sumnjam da... Jer zašto bi se građanima dozvolila krađa struje? Ajde, kad smo pomenuli građane. Znači, nema krađe struje ako monter iz EPS-a ne premosti kabel, tako? Teško će neko sam to da uradi. I šta se desi? Monter dođe kod tebe u oktobru, vidi da trošiš, ne znam, 5000 kilovata, kaže, brate, ja ću to da ti sredim 500, ti mene častiš. Ova zima je bila topla. Ljudi nisu ni puno troše, nisu uštedili, ali već 3 meseca kasnije ti bane neki kontrol iz EPS-a koji kaže, stop, uhvaćen si u krađi, čoveče. Ja moram da te prijavim. Nemoj, molim te me prijaviš. Pa neću da te prijavim, daj 500 evra. Znači, tu se ne zna ko koga montira. Znači, ne zna se ko koga cinkari. Jednom kad te uhvati u toj igri, gotovo ti, onda moraš da... Ti si reketirani. I da, vidiš, ova godina je bila topla i ja razmišljam šta sam primetio inače. Svaka firma, velika, pa verovatno i mala, ali velika firma ima čitavo odeljenja za plan, za sve te stvari. I sad oni kažu, u toku ove zime ili u toku ove godine prihodovat ćemo toliko i to, proizvat ćemo toliko i toliko, prihodovat ćemo toliko i toliko. I svi planovi se prave na osnovu očekivanog prihoda. Naiđe topla zima, EPS manje struje isporuči, manji računi, manji prihod. I primetio sam zakonitost. Posle blage zime brzo dođu poskupljenja, jer oni moraju da... napune onu cifru koju su nanišanili, znaš, a to što je ta cifra računata na prosečnu zimu, a ne na ovakvu zimu, pojavit će se manjak u kasi, teško nama. To je zdrava logika, ali ja ne vjerujem da u EPS-u iko to radi, jer evo, ova zima je preblaga. Evo, vidjet ćeš da kad vidimo konačne podatke za 2015. da će opet biti proizvodnja onih čuvenih 32 milijardi i nešto kilovata, isporučena, a fakturisana 27 ili koliko već. Znači, nemoguće, znači 4 godine uzastopno, to je prosto... A zima ume da bude i ovakva i onakva... Da, ovo je vlaga zima, znači opet će biti da su oni... Znači, imali logično da je potrošnja bila manja, ali tako? Imali smo pretprošlo leto, ako se sećaš, ono je bilo dosta sveže, nisu se koristili air-conditioning, znači i leti nije bilo velike potrošnje. Ne, kod nas je uvijek ista proizvodnja, ista i ako je blaža zima, samo pretpostavljam da će biti veća krađa struje. Znači, neće više biti ono 18,7%, nego će, obzirom da je 33% od 2000, to je već 14% u odnosu na 13%, 33% veća krađa struje. Ona je bila 4,6 milijarda, ovo je 5,95, neverovatno. To smo sve pretpostavili još pre skoro 2 godine kod tebe na gostovanju. Znači, bukvalno možemo algoritam da napravimo kako se ko ponaša. Što znači da tu, što kaže ovaj... Ekonomija je vrlo predvidljiva nauka, tako? Kaže, u ovom ludilu ima nekog sistema.
Znaš, kad kaže, ipak to nije potpuni haos. Milane, kaže, potres, pričali ste o smanjivanju plata i penzija pod izgovorom da smo pred bankrotom i u teškoj dubiozi. Od čega se onda pravi Beograd na vodi i hlebu? Kojim je dao za pravo da se dalje zadužuju? Koliko će tek biti potrebno da se smanje plate i penzije kada kamate od tih kredita dođu na naplatu? Tačno. Znači, ja sam i tu napisao još pre 6 meseci onaj tekst gde poredim Srbiju i Grčku. Znači, ići će pono. Evo, sad su opet, čak i Obradović pre nego što smenja, rekao, nije u planu povećanje cene struje. Laže čovjek. Znači, čim prođu izbori, bit će povećanje cene struje. Sljedeći korak nema Boga. Smanjenje penzija mora da se desi. Opet, znači, sve što se u Grčkoj dešava godinama, znači, sad kad je najveća kriza, opet su im smanjili ono kad je Siriza došla pre godinu dana, opet su im značajno smanjili i penzije, opet se PDV podiže, znači, ovo ide sve u kontrasmeru, odnosno, to što je za nas u kontrasmeru, to, znači, po možda nečijem nalogu, jednostavan je recept, to je oprovan recept i on funkcioniše, znači, sve više, veće zaduženja, normalno, kamate ove godine, ja mislim, 1,30 milijardi. Evra, znači sledeći će već biti 1,50. Što se tiče plate i penzija, splet okolnosti da su me angažovali sindikat penzionera. I bilo je više sastanaka u domu sindikata. Oni se spremaju u Strasburu da se izbore za svoja prava. Znači prvo da se povuče zakon koji im je smanjio penzije, potpuno je neustavan. Imaju mnogo dokaza, Aleksandar Vučić non stop govori kako su rezultati bolji, kako ima mesta da se vrate penzije, ali on, ja ne dam, ili tako rekao, i tačno je. I ako ima uslova, ko si bre ti, da ti to ne dozvoljavaš, nije to tvoje privatno vlasništvo, ili tako, u zemlji mora da postoji zakon. Ne bi zakon. Trebalo da je. Tačno. E, i oni su, mislim, bore se i ja sam tu da im pripomognem sa argumentima. Znači, na akciznoj robi nestaje 400 miliona evra, a penzioneri ušteda je 200 miliona evra na godišnjem nivou. Znači, samo suzbi akciznu robu. I eto ti, za 2 godine si spasio penzionere. Estradu, suzbi estradu, kriminalna uta, je li tako? Sve rade na divlje, 90 miliona evra je godišnje. Prosveta, uštena prosveti su 60 miliona evra. E sad kad sam pomenuo prosvetu, prosveta je opet sastavni deo, je li tako? Neke birokratije, aparata. Pa zašto se vi ne bunite? Prosveta kaže, nama su male plate, mi ćemo da štrajkujemo. Ja sam 10 mailova do sad poslao njima da im pripomognem. Čak i Jasna Janković, seća se da sam tebi preporučio, ona je sad na čelo sindikata. I sindikatima, svim sindikatima prosvete sam poslao više puta mailove gde kažem, nemojte tako da se borite, nego kažite, estrada u taj 90 miliona. Pa da li je država za jednu estradu sa skromnim obrazovanjem ili za prosvetu naš štetite 60 miliona? Pa onda, recite, pekarska industrija, 2/3 pšenice legalno ide na crno. Pa ko to? Pa to je taj državni kriminalizovani aparat i ta birokratija. Znači imate argumenta, Bože sačuje, pa neće niko ni da mi odgovori. Pa ko sam ja, tako, oni su sindikalci prosvete. Nažalost, i prosveta i zdravstvo, opet ona ista priča. Kad sam tebi trebao pripomognem, nisam. E, na kraju kad došao red na mene, onda ti vapaj, pa nema ko da ti pripomogne. Neverovatna stvar, evo, Granski su uništavali industriju po Srbiji. Granski, znači jedne godine jednu granu, druge drugu granu i tako dalje. I sad kad su uništavali, evo, ostali su FAP, jer tako je još Živucka nešto, ali to je već na aparatima, da bome, onda druge firme. E, sad, pitam ja ovog šefa sindikata Mršovića, vrlo je dobar čovjek i dobar je sindikalac, nije prevarant. Kaže, što ste čutali kad su drugi metalci propadali? Neće valjda mene, neće valjda nas. Tako je. To je naj, znači, srpska, najčešća izreka, pa neće valjda mene. Da. Neće valjda mene. Neće valjda mene. Neće baš mene. E, da. I na kraju Mečka dođe pred svačija vrata. Tač. A sad više nema onih u Kruševcu, u Petoletki koji će dinu glas za FAP. Pogotovo, da. Petoletka je ugašena. Pa to kažem, sad više njih nema koji bi mogli pomognu FAP-u svojim nekim štrajkom. Jo. Se pokazalo da u stvari radnička solidarnost kod nas bila samo mit i priča. Da. Fiskalne kase smo sad obradili. E, evo ti piše Mila, baš u vezi sa tim. Kaže, u poresku upravu se uvodi američki softver korak po korak. Radnici su sluđeni
različite dosta od prethodnog programa, verovatno je namenjen ovim novim doktorima nauka, nije daleko od pameti da se tim programom povezujemo sa gospodarima. Pozdrav sa Morave. Možda stvarno preko tog softvera se sa gospodarima s polja povezuješ, koliko, da oni tačno znaju? Tačno, ali koliko znam, zar nije bilo prednog godinu dana kad je Narodna banka dala nalog, bukvalno svi naši računi zbog sprečavanja pranja novca od strane da Amerika. Da će biti vidljivi njima, da. Da, da, tačno. Pa dobro, to je već, na to smo legli, je li tako? Da. Može, interesantno je to, oni mogu promijeniti softver, kao sad prešao si sa, ne znam, Corel Photo Paint-a na Photoshop. To može bude ozbiljan problem ako su ljudi naučili da, da gaze jedan određeni softver godinama i sad mu ti promeniš sklop softvera potpuno drugačiji, sad obuka, plaćaj obuke, plaćaj seminare, plaćaj zezalice, da bi se softver uvalio. Opet ista priča od pre 5 minuta, je li tako, kao što Ivan Simić hteo da progura. Znači, ovde je samo stvar, pa NALED. NALED su američki USAID osnove NALED, je li tako? Znači, njih samo zanima da prodaju softver. Softver je usluga koja mora non stop mesečno da se plaća održavanje. Da. Znači, problem u poreskoj upravi uopšte nije softver. Softverom su pravili zbrke, jer bilo je, oni imaju jedno 4-5 softvera i onda... ali to je sve da se uruši sistem. Oni imaju službu analiza rizika. To je toliko jednostavno. Milene, ja i ti radimo istu delatnost, recimo. Da li smo na istom mestu ili nismo, nema veze. Ma samo poređemo dva završna računa. Najbolji pokazatelj je bila analiza, prošle godine sam pričao kod tebe, kad sam uzao Apatinsku pivaru, Carlsberg i BIP. Znači, kad poređaš, i vidiš cifre. Vidiš, znači, proizvodnja piva je, ja mislim, koliko, 500 godina, 1000 godina, ista. Pa ne može u Carlsbergu troškovi proizvodnje piva da budu 30% veći, zato on gubitaš. Mislim, prosto nevjerojatno. Ili u BIP-u, BIP je stradao. Ja sam shvatio da je pivarska industrija izuzetno dobra za rad, mnogo novca donosi, ali BIP ima 600 radnika sa 5 puta manjom proizvodnjom kao što ima Carlsberg. Isti broj radnika, BIP imao 1,8 milijardi prihoda, a ovi su imali 11 milijardi prihoda. Isti broj radnika, pa BIP je pukao i sad se neko pita zašto. Ja nisam, znam da pivare mogu, kao što Valjevska. Valjevska je bila preprodata, prodata, uništena i sad se povratila. Znači, pivara je recimo jedno od rešenja kako naša privreda se podigne na noge. Znači, tačno može jedan region da pogura. Ne znam, kroz zapošljavanje, kroz dobre plate, ali to je neka druga priča. Ali da se vratim na poresku upravu. Znači, kad poreće tvoje podatke i moje, ma odmah se sve vidi. Ne možeš ti da imaš, ne znam, 5 miliona plus, a ja svega 500.000. Ti svako mesto plaćaš tromesečno PDV, plaćaš 300.000, a ja plaćam 10.000. Pa to je toliko jednostavno. Jednu branšu, poređe 1000 firmi, sam kompjuter izbacuje. A oni, ta služba, i već smo pričali autobuski, čuveni onaj saobraćaj, onaj jedan imao jednog vozača, 10 autobusa, ili ne znam, firma ima 40 radnika, a mora samo 80 i nešto vozača da ima. Pa to se u trenutku vidi. Na kraju krajeva dokazali smo Ivanu Simiću, kad smo dali sve Ivanu Simiću, predsjedniku vlade tadašnjem, svim ministrima, čak i ministar privrede. Da ne bude da ja platim sad trenutno Sašu Radulovića, on je bio tad ministar privrede, jer ovima iz pozicije, nema šta da priča, oni su katastrofu, uništavaju sve. Ali on sad želi nekog da spasi, jel tako, kao stranka propagira, dosta je bilo. Pa i on imao materijal ovaj o autobuskom saobraćaju i on prstom nije mrdno. Zašto, kako da se ne upušta. Znači, sve je vidljivo, dokazano, pokazano, niko prstom nije mrdno. Znači, opet ta birokratija uništava sve. Uredove. Kaže, Boki, evo, trpet ćete sve promene, pa i fiskalne kase. Kaže, u vazduhu se osjeća u Srbiji atmosfera da je vlastima sve dozvoljeno. Kod nas u Makedoniji tako bilo kad je Grujevski bio na vrhuncu moći, sad kad su mu pale gaće, ne donosi se nijedna ozbiljna mera, pa ni ona koja kini narod. Mi smo pre dve godine uveli online fiskalne kase, tako da Uprava za javne prihode uživo posmatra tok novca, naravno onaj koji ide preko računa. I boga mi, ne možeš da kradeš, krašće samo vlast i firme bliske vlasti, a na malima i opozicijama će se pokazivati primena zakona. Tačno, povi se na malima i slomi se. Pa nije ni poenta, mi smo to i pričali, ova reforma poreske uprave, sva ova imena, kad sam pročito, nigde ne piše njihov zadatak. Ja sam siguran da je njihov zadatak uništi sve male privrednike. Da, satri, znači, satri ih sve, ove, čak sam po granama pristao, u pekare smeš da uđeš i da proveriš da li je radnik na crno ili ne, ne smeš da pitaš odakle je brašno. Pa brašno, 270 mlinova postoji u Srbiji, čuveni primjer, moram da ga ponovim sad, 1,2 miliona tona su naše potrebe. U biltenu Privredne komore Srbije stoji podatak da je
to je sad već 2014. godine, proizvodnja bila 460.000 tona legalna brašna, od toga je 180 otišlo u izvoz, znači 266 ili 268.000 tona je proizvedeno u Srbiji, a naše potrebe su 840.000 tona brašna. Znači, 2/3 brašna, znači legalno otkupljena pšenica, sve to ide na crno i to niko ne spreča, znači nama nema dalje dok se taj državni kriminal, zato ovo što ja iznosim, znači mora mnogi da počnu da pričaju stop, ajde, pekarska industrija, Aleksandre Vučiću, znaš sve ove podatke, da li hoćeš da reaguješ ili nećeš. SB POK nije reagovao na ovu autobusku mafiju. Tužilaštvo nije reagovalo. Čak nisu ni odgovorili, kao nemaju potrebe da odgovore, nisi imenovao jednu firmu. To što piše 1000 firmi radi tako, tako, tako. Pa ne, daj ti jedno, nemamo mi 1000 tužilaca. I tako, znači, pa to je logično. Znači, PBK izuzetno dobro funkcioniše u Srbiji. Zato je vrlo opasno stanje što se tiče obične privrede. Čak privrednici koji po 20 godina vrlo uspešno rade, koji, znači, oni što ja govorim, najčistije rade, najlegalnije, polako tonu. Znači, do kraja godine će vrlo, vrlo loša situacija biti. Zarade u EPS-u, kaže moj imenjak, nisu povećane, možda je povećana ukupno isplaćena suma, recimo, na prekovremene sate i SNS kadrove koji su u ovih nekoliko godina stavljeni na platni spisak. Znači, ukupna masa plata je povećana, ali ne pojedinačno. Tu se vara sa podacima. Ja znam podatke koje sam imao da je bilo 48-49.000 zaposlenih, onda sad odjedno vidim 32-33.000. Međutim, EPS angažuje radnike preko raznih ovih agencija. To je zakon opet izlobiran, da mogu strane firme da drže agencije. Evo ti pogledaj, svaka pumpa na Niškom putu, skoro sam točio gorivo, onako pitam, jel dečko, jesi ti u ovoj firmi? Ne, ne, kaže, ja sam u toj i toj, pa sam i ja sam iznajmljen. Kako mogu pumpe, recimo, da iznajmljuju? I koliko smo mi, sad ispada, mi ne znamo ni to Srbi da radimo, tako, nego mora neko sa strane da dođe, da uzima radnike, jel tako, tu se ne poštuje ni zakon o radu. Znači, tog klinca sa pumpe, ovaj, ako nije zadao, samo ga vrati, on ga šutne trenutno. Kako može neka firma, ne znam, Knez Petrov kaže, imam 1300 radnika, a u završnim računima, on ima jedne godine 580, prošle je objavljen, 2014, ima 600. Pa kako imaš 1300? I onda ga hvale kako on povećava broj radnika. Pa to je opet preko tih agencija. Kako se tu plaća? Ko kome šta plaća? To je strašno. Interesantno bi bilo videti ove sve firme za obezbeđenje koje postoje u Srbiji, koliko je tu legalno, šta je nelegalno, kakav je tu tok novca, to isto, kažu da ih ima to armija. To ne kažu, znači opet, ja moram se pohvalim, moj čuveni materijal utaj po branšama, jel tako, i to sam identifikovao da firme postoje koje imaju po par stotina radnika na crno. Pa, pod mojim pritiscima i pisanjem, bila je tačno pre godinu dana kontrola tih firmi i svega za, ne znam, 15 dana su našli 2800 radnika na crno. To su firme za obezbeđenje. To obezbeđenje ti radi čovjek na crno. I čišćenje. Da. Pa vrlo logično. To ima firme koje imaju po par stotina radnika. Nema puno firmi tih velikih jakih, pa to se utvrdi za tren oka. Odakle tebi, oni strane firme obezbeđuju i Narodnu banku, vladu. Odakle tebi keš novac za te radnike? Pa to se sve utvrdi za tren oka. Ali, to su opet PBK, političko... Znači, neće niko da trepne oko. Za pa tren oka, da, neće, niko neće da trepne. Da. I šta ima, evo recimo bio jedan, ne jedan, zanimljiv tekst je bio pre 10-15 dana. I vrlo zanimljivo kako dnevne novine sve imaju slične, ali različite podatke. Pa kaže, fantomske firme ojadile državu za 13,5 milijardi. Već druge novine istog dana kažu 14,8 milijardi. Znači, i kad se laže, znači, ne prenose sve novine isto. I sad, znači, za pranje para u Srbiji, znači, sve su fantomske firme, pa nije tačno. Uopšte nisu fantomske, nego ove zaštićene legalne firme. Znači, to je takva prevara, kao što se stalno priča da u Srbiji ima 27.000 firmi koje nemaju radnika. I sad kad kažeš 27.000 firmi, ne, onda kažeš, uf, bre, one sve peru. Pa kad bi imali po jednog zaposlenog, to bi 30.000 ljudi bilo više zaposleno, kao pojačala bi se zaposlenost. A to je opet laž. Od tih 27.000 firmi, možda njih par stotina funkcioniše, stvarno pere novac i ko zna šta radi. A ostali, po 10-15 godina uopšte ne rade. Ja sam sad, imam 22. prijatelja,
kojima je jednom godišnje uradnjen završni račun za džab-džabe, jer nemaju nikakvu aktivnost, ne mogu firmu da ugasi jer skupa procedura u APR-u. Treba se izmaltretiraju, treba da plaćaju takse, nemaju, nego sve lakšim to nešto sitno predano za završni i sad država opet sprema prevaru, hoće sve njih da optereti mesečnim doprinosima penzijskim. I eto, skinuće, recimo, 25.000 ljudi će da skine, da kaže, porasla je zaposlenost, porasli su prihodi, a to su ljudi koji nakon ne rade ništa. Ili su negde, rade kao radnici negde, znači, ne da, nemaju nikakve koristi od te firme, ali sad će opet da bude, da ih optereti, to mogu država retroaktivno od 2013. da ih optereti sa doprinosima svakog 15. u mesecu, recimo, najniži su oko 100 evra, može da ih optereti 3 godine unazad. Znači, za 3 godine unazad, automatski mora da im pošalje izvršitelj, ljudi nemaju čega da plate. 3.000 evra. Apsolutno. Znači, opet katastrofa, a ovo što su, to je iz poreske policije, Ivan Ivanović je izgovorio da su počeli, da imaju tu bolju naplatu 13,6 milijardi dinara, znači to je oko 100 miliona evra. I ne, oni kaže, otkrili su. A to otkrili su, znači, pusti neki isperu ili tako razne firme, pa su ih otkrili, to ne znači da je naplaćeno. Ali šta je 100 miliona u odnosu na 4 milijarde? I to kaže vođa poreske policije. Pa onda tu, ne znam, 1739 krivičnih prijava, pa mi smo, pa kaže, to smo postigli značajne rezultate. Koji bre značajan rezultat? Kad samo na akciznoj robi 400 miliona evra, pa uđi bre u NIS, pogledaj gde ide, da li ide nafta na crno, ne mogu da kažem ide nafta na crno, ili tako. Uđi u ove strane kompanije koje su našu duvansku industriju otkupile. Pa onda moram i sad, ovaj sa carine rukovodioc je, on je prvak. Kaže, carine značajno podigla prihode, pa kaže, otkrili su 800 tona nafte. I to je kapitalna akcija bila. 800 tona nafte, da bi lakše baratali, ajde da kažemo da je to recimo 1000 tona nafte, ili tako? Da su otkrili, to je 1 000 000 litara. Otkrili su za celu godinu, a u Srbiji 183 miliona litara ode na crno. Znači, to je... Pola posto. Manini pola. I on kaže, to su kapitalci u otkrivanju. Pa onda kaže, ali... 4,5 tona rezanog duvana i kaže, pazi ovo, 2,5 miliona cigareta su... Neće komada. Da, komada, cigareta, 2,5 miliona. Jer kad kaže 2,5 miliona nečega, to je, jel tako? Kad bi to pretvorio u boksove... Pa podeli sa 20, jel tako? Znači, to je 100.000 paklica. Neka budu prosječna cena, neka bude i da 2 evra, tako? Znači, robe za 200.000 evra su otkrili i on se hvali. A cigareta, 300 miliona evra na crno ode cigareta, zato što zvaničnici kažu Vučić i Dačić da su ute 200 miliona evra. Znači, ovaj na carini još kaže za dobre rezultate, oni su se svi angažovali. Znači, jubilarne nagrade i ovo. Da. Ali je dobio otkaz 19 službenika. A koji 19? Pa samo gore na onom, da već Bački Breg. Samo na to je 28 carinika prošle godine uhapšeno u jednom danu. 9 policajci i jedan fizičko lice. Znači, to selo ostalo bez muškaraca. Sve su ih pokupili. Svi sa carinom, tako? Pa bukvalno na svakoj carini, kad bi se takva kontrola uradila, to treba se... Nestala bi carina. Ma ne carina, nego i lokalne samouprave. Svaka lokalna samouprava, ovo što se dešava u Nišu, verujem da ćemo čuti brzo da će biti nekog efekta. Pa tu Nišlije analiziraju javno preduzeće jedno svake nedelje, recimo, ne znam, pretprošlo četvrtka su vodu od Naisus. Pa tu maltene nema fakture koja je čista. I oni sad hoće da pišu krivične prijave sa odštetnim zahtevom da se vrati sve što se utvrdi da je pokradeno. Mašala. Da. Evo, kaže, srpsko brašno, kaže, bole preko Kosova ulazi u Makedoniju. Pa dobro, zato što Makedonci imaju stalno ono sa tim nekim kvotama. Mi izvozimo, ako se dobro sećamo ovog parametra, 180.000 tona brašna izvozimo. Ali, znači, zvanična proizvodnja, malo pre sam rekao, znači, nama ostaje 268.000 tona zvanična proizvodnja samo, a potrošnja je 840.000 tona. I to niko ne pominje, i zna se udara. Čak. Šta je vrlo još zanimljivo?
kad je ovaj NALED iznosio nacionalni program, tad je bio Aleksandar Vučić, to su bili i biznismeni, i tada je Kostić, Kole Kostić, izjavio polovina mesa i brašna ide na crno u Srbiji. Pazi, pa to je strašan podatak, polovina mesa. Sada pitamo kog mesa, je li to ovo što nas truju drugi, da li je to, zna se ko su najveći uvoznici u Srbiji, Zlatiborac, Trlić, Matijević i sad sam zaboravio ko je četvrti. Oni uvoze, ne znam, po tamo 3000 tona, znači, Kosti se nije izjasnio koja polovina. Tu je čuvena ona iz veterinarske inspekcije Sanja Ćelebičanin, koja, oni su uništavali, znači sve male mesare su zatvarali, nemate uslova, a su imali nalog da ne smiju da kontrolišu ideju, tempo i sve ostalo. Aha, nego znači, solo su, mesare ove. Da. Onda, ma sve živo su, ti si pričao ono za sijelicu, sijelice, ma male su uništavali i na kraju ta je smenja, ta Sanja Ćelebičanin ima, svi živi su pisali o tom kriminalu, ta veterinarska, znači ko zna šta se tu, opšte je poznato da iz Evropske unije meso koje ističe, zamrzano, odmrzavano, pa je bio onaj snimak na YouTube-u za mestaru Matijević, pa je onda demantovano da nije ono tačno, ali tako, pa ne znam, strašno, u poplavama, kad je bilo, ne znam, u Brenovcu ili gde je ono meso iz poplave, to je bacano u neki kiselima, to je strašno, ako je delić od toga tačno. Delić, što kaže da je tačan. Pitate, Dejan, kaže, možda je pričao, ali sam počeo slušati tek od 12.30, šta misliš o, pod znacima navoda, otkačinjenju MMF-a i da li ima nekoga za koga misle bi to uradio? To se protura priča, a ovi nemaju petlje otkačenja, nema ništa toga. MMF, to je najbolje profesor Komazec objasnio za MMF, on čak i kod tebe to objasnio. MMF ti daje samo sigurnost, to je što bi rekli kreditna linija, možeš 610 miliona, čini se da je rekao Komazec, ili tako? Da povučeš. Da povučeš, ali ti ne povlačiš, faktički. Ti ne koristiš ta sredstva, pa MMF-u možeš trenutno kažeš doviđenja. On nama niti nas kreditira. On te uslove, tu je Saša Radović lepo to obrazložio, oni postavljaju uslove u odnosu na sebe da bi mi mogli da vraćamo kredite. On znači, štiti poverioca, zapravo to njegov zadatak. Po sistemu, znači MMF ne naređuje, nego ti sam prihvatiš, kažeš mi ćemo to, to, to i to. Međutim, na spas nama, ja sam kod tebe pogotovo u emisiji, ako sam gde imao vremena da kažem, izgovorim, znači spas je u ovom suzbijanju političko-birokratske kriminalne ekonomije. Znači, kad se to spasi, ovaj silni novac da se uvede u legalne tokove, samo nam je to spas. Znači, kriminal na carini na prvom mestu, kriminal sa akciznom robom na drugom mestu, onda automatski novac ostaje u zemlji. Sprečavanje pranja novca, pogotovo preko Narodne banke, što Narodna banka sve podatke ima, i o tome smo pričali, znači to dok se ne spreči, kad novac ostane, pa kod nas bi se desilo odjednom da ima 3 milijarde evra novca, da nema šta da se radi sa tim novcem. Automatski se pokreće domaća privreda, nemamo uvoznu robu, znači fali roba, ali tako, domaći proizvođači kreću da zadovoljavaju tražnju i sve se pokreće. Dalje, ova PBK namerno ne želi da spusti opterećenje zarada, da bi ovi ljudi sa rada na crno prešli u legalan rad. Znači, namerno se ide na uništavanje PIO fonda, pa razgrabit će se imovina PIO fonda. Sad kad smo pomenuli to, u toku si ti bio kao ja, Zlatibor, svi smo skakali da se borimo, da podržimo Stamatovića. Sad je vrlo diskutabilno šta će se desiti sa Zlatiborom, sa onih 2213 hektara. Ja samo moram kaži da je Stamatović potpredsednik. Tačno, potpredsednik stranke SMP, Nebojša Popović. I Nebojša Popović je sada ušao Nenad Popović, on je ušao u koaliciju sa SNS-om i sada ćemo videti šta će se desiti. Da li će i Zlatibor da kupe tajkuni ili ko će tu te silne hektare, kakve će bitke da se biju, vidjet ćemo vrlo brzo. Kaže, Karneks je četvrti. Mile kaže, samo trenutak, rezerve uglja na Kolubari su sumnjive i po količini i po kvalitetu. Radljevo koje treba da se otvori ima lošiji kvalitet od Tamnave i bit će skuplja eksploatacija nego na Tamnavi. Već je formirana direkcija Radljeva na Ubu, još se ne zna kad će početi skidanje otkrivke, kasni i izmeštanje. Magistralnog puta Lazarevac-Beograd, preko koga treba pređe kop prema Vrevocima. Kolubara će još malo postati Potemkinovo selo. Termoelektrana
Kolubara B godinama stoji jer ne mogu nikome da uvale sumnju projekat. I to je vezano sa trenutnim nedostatkom aktivnih kopova uglja koji mogu da zadovolju ukupne potrebe termoelektrane Nikola Tesla i termoelektrane Kolubara B istovremeno. Imam u kući jednu zaradu iz EPS-a, u posljednje tri godine nije povećano, neki mesec je i manje. U porodici ima jednu platu iz EPS-a, znači da je povećena suma isplata, ali... Pa malo pre sam počeo pričao na ove agencije. Preko toga ne možeš koliko ih ima, da. Malo pre sam počeo, sam otišao na drugu stranu, znači u EPS-u, te agencije, zamisli da one daju radnike svoje, šta će, zar EPS ne može da primi svoje, da ima svoje radnike, nego prema neki, preko nekih, pazi, firmi za obezbeđenje, oni primaju radnike, ne znam, montere, pa to je katastrofa. Evo, pitate Aca Đikić, naš zajednički drugar, da objasniš kako je moguće da propadne pivara ili farmaceutska industrija i tako dalje. Opet isto ova, političko-birokratska kriminalna ekonomija. Znači, to je vrlo jednostavno, kažem, pivare mislim da su najunosniji, čak sam nekim našim zajedničim biznisima, prijateljima preporučio, ako hoćete da uložite novac, znači, slobodno otvarajte pivaru ili uzmite, privatizujte neku pivaru i krenite sa radom. Znači, najlegalnije, najpoštenije, evo, Zaječarska pivara pokriva onaj tamo okrug, čak i u Beograd. Znači, nema teorije da ne posluje kako treba. Valjevska se oporavlja preko silnih onih dugova. Ja, kaže, baš za Valjevsku, kaže, Aca, šatro prodata Divcu. Divac je priznao Kosovo u MOK, kaže, a desilo se i neko gaženje na Divac, mostu. Nije Divac, nije Divac. Imao sam i te podatke, nego ne mogu, mnogo informacije imam, znači, tačno, pošto moj drug je direktor Srbije transporta, radili smo to čuveno istraživanje autobuskog prevoza, on je inače Valjevac i kompletne podatke imao sam od njega. Da je, ne znam, kad je rasprodao mašine, 300 čuda, 10 puta više uzeo novca nego koliko je platio pivaru. Zaboravljam podatke. Šta je još zanimljivo? Pošto mi pričamo uvek o ekonomiji, a normalno, ja nemam veze sa politikom, nisam političar, ti si video, propratio si moj tekst, ja sam napisao jedan tekst za koga da glasam. Da. E, pa sam hteo, eto, kao običan građanin, za koga da glasam i evo sad ću u brzinski da pročitam inače kratak tekst. Ja sam shvatio za koga i, znači, sad samo čekam stranku koja će da se pojavi. I idemo redom. Znači, glasaću za stranku koja će da spreči kriminal na carini, znači 4 milijarde evra robe neocarinjeno prođe, koja će da spreči iznošenje novca iz zemlje, 4 do 5 milijardi svake godine, pranjem se iznese. Zatim, da spreči kriminal sa akciznom robom, milijardu evra te robe ide na crno, toga 400 miliona evra utaje. Zatim, da spreči ovo, već smo rekli malo pre, pšenicu i brašno, svaki drugi hleb je na crno. Zatim, koja će spreči turističke agencije, hotelijere i ugostitelje da rade na crno, 300 miliona evra su utaje. Mi se hvalimo da naši turisti potroše milijardu evra u inostranstvu, pa zato što je sve na crno neuporedivo jeftinije. Zatim, sprečiti prodaju građevinskog materijala na crno, znači sve proizvodnje građevinskog materijala uhvatiti, ne dozvoliti im da prodaju na crno. Automatski građevinarstvo, koje je mnogo bitna grana za oporavak jedne privrede, se pokreće. Sniziti opterećenje zarada za trećinu, uraditi brzu reformu svih inspekcijskih službi, popisati sve softvere, jer svaki softver ima duplu evidenciju i tražiti od svakog proizvođača softvera da pod krivičnom materijalnom odgovornošću tvrdi da nema dvostruku evidenciju, kao i svaki korisnik. I tako ćemo bukvalno za mesec, dva, koliko ostavimo rok da se prijavi, znači preko noći se suzbija dvostruka evidencija. Koga uhvatiš, a to je vrlo jednostavno, jaka represivna mera. Sniziti porez na imovinu, uvesti porez na zakup. Porez na imovinu mora da se snizi dok privreda ne stane na noge, dok se građani ne oporave. A kada se to desi, kada se pokrene privreda, onda se uvode progresivne stope. Nikako kao što većina opozicionih eksperata, gospodin Nebojša Katić, Saša Radulović, svi živi, traže progresivno oporezivanje, ali trenutno, što bi bilo, dodatno bi urušilo i poreski sistem i, znači, potpuno pogrešna mera, jer u svim ovim merama tačno je precizno bitan korak po korak, kao šakovska igra, prvi potez, drugi, treći, peti. Ne, čekićen tamo gde treba stoper, da. Nevjerovatno, koliko naši svi eksperti pominju peti, sedmi, deveti korak, mi ćemo izvoz, mi ćemo zapošljavanje, mi ćemo ljudi, pa to su poslednji koraci, znači
ove osnovne uzroke. Zatim, zakon ovaj o penzijama i platama mora da se sruši, pa dalje imam samo još par ovih zahteva. Zatim, stranka koja će da penzionerima linearno poveća, znači od ovog sprečavanja iznošenja novca, ostaje u zemlji, linearno se poveća najniža primanja penzionerima, svim 50 evra, prosvetnim radnicima, zdravstvenim, vojska, policija, i to automatski se potrošnja povećava u Srbiji, potrošnja koja će da pogura proizvodnju, i sve se kreće. Naterati sve poslodavce da rade u legalnim tokovima i sve privrednike. E, to je ono, ja ću glasati za stranku. Nažalost, Milane, ako gledamo poziciju i opoziciju, apsolutno nikog ovo ne dotiče. Su radodušni prema tome. Potpuno. Apsolutno ih ne dotiče, znači svi imaju iste priče. Meni opet tamo neko pomenuo, pa kaže, opet moram Sašu Radulović, stvarno nemam ništa protiv njega, kaže, on se zalaže za to. Kako se zalaže? Pa on je rekao transparentnost. Zalaže se za transparentnost. I to je suzbijanje, recimo, ove... Šta znači transparentnost? To je prazna fraza. E, imam pitanja, moram i da govoriš na pitanja, samo za početak. E, Milanče kaže, Ogi, ja službeno dosta sarađujem sa Matijevićem, sad da ne čitam celu poruku, nemam vremena, kaže da je u stvari i bolji prema zaposlenima nego ostali, da je cela priča prenaduvana i da ništa gori nije, a čak i bolji od ostalih mesarskih, ovako krupnih tih sistema. I kaže, pa nije nemoguće da je od Matijevića samo isteran neka kokoška ili patka, znaš, guska, već kako se zove. Digneš halabuku na nekoga i onda on šta će, on mora da izvadi nešto iz džepa da halabuka prestane. I stvarno halabuka prestala za čas. Pa, znaš šta, ja ne mogu da, recimo, ja ne znam, Matijević ili ovo ostalo, ali znam kad uđem u mesaru, ovo moram lepo da kažem javno, kad uđem u mesaru u mom mestu, da se nesnosan miris osjeća u toj mesari. Ona je čista, perfektna, ali se strašan miris osjeća. Ja tu neću da uđem. Ne mogu da pohvalim čoveka koji ima, ne znam, više hiljada radnika i svi mi plate po 22, 3, 4 hiljade i hvali se kako kupuje hektare, sad kupuje u Hrvatskoj, gde mu je dedovina, gde mu je očevina, biznismeni. Pa budite veliki biznismeni, pa dajte neku platu, bar na nivou proseka, ili tako u Srbiji od 40 i ne znam, sad je u decembru neravno 51 hiljada prikazano. Neka dajte 300 evra platu, a ne radite radnici sa platom od 22.000 i ti si veliki šta, biznismen. Biznismen, šef, bogotac. Da, imaš toliko hektara i treba da te branimo da si prepošten. Potres kaže, molim vas da kažete nešto o duplom oporezivanju domaćih preduzetnika, što su Arapi koji su hteli da kupe preko Skupštine usvojili ukidanje takvog oporezivanja svesno i namerno da se uništavaju. Pa ne znam, u ovom slučaju preduzetnici na prihode imaju one standardne postotke, 26% PIO, 10,6 zdravstvo, 1,75 nezaposlenost, 10% porez na zarade, to je ona standardna procedura, ne znam šta mislim u ovom slučaju, duplo. Ako je, ne znam, vlasnik, radnik, onda ide malo drugačije, stvarno ne znam. Nije meni sasvim jasno pitanje. Kaže, Kop Kolubara Nikola kaže, je propala, nema uglja u Rađevu, nema skoro ništa u Rađevu, tako će raskopati deo Jabučja, kraj Žuto Brdo, seljaci koji rade u Kolubari procenjuju ukupne rezerve uglja na 15 godina. Veliko je pitanje... Kolubara, 2 do 3 godine. Ne 15 godina, 2 do 3 godine. Vrlo... Vrlo brzo se primiče kraj toga. Vrlo opasan podatak, 2 do 3 godine. Šta biva sa BIP-om, pitate Dule? Pa, ja kažem, znači BIP koji ima 1,8 milijardi promet, imao je, ne znam, 600 radnika, a Kazber koji ima 11 milijardi, isti broj radnika imao. Zašto je propao, kako je propao, ja sad ne mogu da se upuštam, ne znam detalje, ali sam imao, kažem, podatke o proizvodnji o svemu, to je nerealno niska proizvodnja za toliki broj radnika. Nekada su samo radnici uzrok da su plate. Bojan kaže, niste ni svesni koliko se u Kolubari krade, manipuliše, tačno. A da ne pričamo o tome da nijedno radno mesto, da svako radno mesto zavisi od toga da li ste član Vučićeve ekipe. Ako niste znali, instaliraju se koje kakve bespotrebne stvari da bi se prao novac, a ono što je stvarno potrebno ne radi se. Tako da često za remont ostajemo bez, izvini samo da nađem, primarnih delova, a recimo neki savremen uzimač uzoraka koji nema nikakvu ulogu u proizvodnji je plaćen 580.000 evra. To je samo ono što lično znam, sada zamislite šta se još radi. Kako koji novi direktor dolazi, tako izmišlja nešto novo, kako bi pljačkao
ja ne mogu o tome da pričam i te kako imam od izuzetno jakih pouzdanih ljudi koji imaju veze sa svim to, ali ne mogu ja o svemu tome da pričam. Ja imam svoju oblast, znam za mnogo toga, čujem, zato i kažem, radio, trebalo je 300-400 miliona košta, međutim izaći na 1,3 milijarde, što je katastrofalno. I da je opšta velika prevara Evrope, da prljava tehnologija, da mora da se stopira, nije tačno, nego da bi se sačuvale te rezerve, jer kod nas je, ako mogu da se setim, kada se koristi naš ugalj, iskorišćenost je recimo 17-18% kalorijski, a Nemci imaju, ne znam, 35-6%. Znači, zašto bi se za tako malo trošio, nego da se sačuva za bolja vremena, kad će, ne znam, iskorišćenost možda biti 40%, 50% energije ili tako nešto. Aha, stepen korisnog dejstva. Da. Ljudi sa Zlatibora, kaže Mila, i to je posljednja poruka, pričaju već posljednjih 5 godina da nisu čuli da je prase zaskičalo u Zlatiborcu. Privatne mesare uvoze gotovo prerađeno, nazovi meso za trajne i polutrajne proizvode. Rok trajanja nijedan proizvod ne može da podrži, već se naduje, voda iscuri, ukiseli se, a rok mu ističe tek za 30 dana. Šta jede ovaj narod? Pozdrav zemljaku i tebi, Čačak. E, šta jede ovaj narod? Jede Zlatiborac je isto u najvećim uvoznici. Malo pre sam rekao, oni svi imaju, tačno, i to je bila tabela, nisam je sad ponao, oko 3000 tona mesa, znači svi uvoze istu količinu, znači Trlić, Zlatiborac, Karnis, Matijević. Kaže, plate kod Matijevića, kaže, ogije 35 do 45 hiljada, plus ima pomoć u septembru svake godine, novogodišnji poklon paket, suhomesnatih proizvoda i tako dalje, i tako dalje. Ma je on je jedna uopšte radnička majka, taj Matijević. Pa, baš ću uzeti podatke za, recimo, sledeći put da uporedimo. Onog trenutka kad sam vidio hajku na njega, znao sam, u Srbiji to hajka nikad nema nikakve veze sa onim što ti radiš. Hajka ima veze s tvojim položajem. I samo se o tome radi. I onda, danima, rekao, i od jednog dana prestane, ispade on majka Tereza. Od najvećeg zlikovca ispade majka Tereza. Iza toga postoji neka druga priča koja ne cirkuliše pri javnošću. Tako mora bude. Dragane, hvala ti što si mi bio gost. Nadam se ćemo opet sledećeg meseca teramo po svome. Da. E, kaže vozači, evo još jedna poruka od Mila, vozači tih mesarskih firmi nam pričaju da njihovi šefovi i direktori kupuju sušeno meso, slaninu, vrat, a ti proizvodi se ne špricaju nekim hemikalijama i tako dalje, i tako dalje. Pa dobro, neće direktori da jedu loše meso. Da. Hvala ti puno još jednom, eto, bit će prilike i da i vanredno ako se desi neki događaj, ako recimo suzbije se siva ekonomija u narednih 15 dana. Sve predvidivo, kod nas nema raznih događaja, polako to nema. Da, jedno je propast redovno. Da. Ostanite našim talasima, pauza, vesti, Nikolina, sve to pušta.